Zdravo, prijatelji. Predstavit ću jedan uređaj koji sam malo prikupio u Lidlu. Cena je 2500 dinara. Danas je 12. avgust 2021. Ima ih još na stanju u Lidlu u Zaječaru i u pitanju akumulatorski usisivač. Probao sam ga već, vrlo dobro radi. I sad ću malo snimiti njega. Evo i usisivača koji vam predstavljam. Ovo je nastavak za usisavanje, može bez četkice, može sa četkicom. To prvo pokazujem jer mi je tako palo, uradit ću jednu brzu recenziju. Ovo je punjač, izlaz je 9 V, 500 mA izlaz. Evo ga. I naravno evo ga usisivač. Ovo mu je prednji kraj, mora ovaj poklopac da se skine. Tu dolazimo odmah do usisivača. Sad iznutra malo prljav jer sam ga već probao. U principu ništa tu nema mnogo da se kaže, dugme za paljenje i gašenje. Ja sam ga dobio već napunjenog. Uputstvo kaže da baterija drži 15 minuta rada. Ja ga nisam koristio 15 minuta, koristio sam ga možda svega minut ili dva, čisto radi probe. Evo, probat ću ga sad na ovom prljavom tepihu, zato sam i probao tu. U principu skuplja mrvice koje su odvojene. Ja verujem da je on predviđen za auto, za tako neke sitnice u kuhinji gde ne treba čistiti tepih, već gde ne treba čistiti tepih, već samo mrvice koje su na stolu, na sedištu, u autu i tako dalje. Pokušat ću da mu stavim sada ovaj nastavak, kako bismo videli kako to radi. Bi trebalo ovako nekako, da. E sad, bez ove četkice idemo. Ova mrlja izgleda uporno, neće da se... Da, to je to, jer mrvice su u principu u vuku u tepih, tu i prasine, koji zna šta sve može da padne na tepih i teško ga usisava jer ga uhvate vlakna tepiha. E sad vidimo s ovom četkom. U principu nikakva razlika. To je verovatno za u auto da to malo bolje te mrvice povuče. Dobro, to bi bilo to. Skinuću sad ovaj nastavak i idemo da vidimo šta je on nakupio unutra. Ja se izvinjavam, samo da stabilizujem ovaj telefon. Sad ta komora izgleda ovako, malo se zavrne i povuče. Unutra se nalazi papirnati filter, a osim filtera tu se nalazi i ova mrežica. Izvinjavam se, ne mrežica, nego sito. Papir u principu zaustavlja prašinu, dok ovo zaustavlja mrvice koje ćemo istresti u kantu za smeće kasnije.
traži se samo ova rupa da legne, to je to, i usisivač radi. To bi bilo to. Sad ću vidjeti kakva je procedura punjenja. U principu to ne bi ništa trebalo da bude posebno drugačije od punjenja bilo kog uređaja. Evo. Treptuća plava dioda koja nam pokazuje proces punjenja. Eto, to bi bilo to za taj uređaj. Ukoliko neko ima nekih pitanja, molim vas napišite u komentarima. Cenu sam rekao na početku, 2500 dinara u Lidlu. Garancija je 3 godine. Ja verujem za to vreme, iako se pokvari, moći ćete da ga zamenite ili da povratite novac. U principu, unutra je, su baterije kapaciteta 2000 mAh, pošto je to 7,4 V klasifikovano. Ja verujem da su to one dve baterije 18650 stavljene od po 2000 mAh i da su one tu zadužene za napajanje ovog uređaja. Pošto je ovde ulaz 9 V, ne znam da li bi to moglo da se spoji na auto, da ga puni auto, pošto je auto 12. To je sad pitanje da li može da se nađe neki pretvarač struje sa 12 na 9. Ukoliko neko može, to bi bilo dobro da se uradi, da čovjek može da ima ovaj usisivač u automobilu, jer dosta znači, nije veliki, poprilično je jak za te sitne stvari, naravno za mrvice koje nisu prilepljene ili za fleke, naravno nije za fleke. I to je to. Ja ga lično preporučujem, smatram da nije skup. Dosta mu je jaka moć usisavanja. Mislim da vredi toliko koliko košta. Hvala na vašoj pažnji i vidimo se u nekom sledećem klipu.